Tijana, evo na početku da ti čestitam hvala, na prinovi hvala. I odmah mi reci kako se osjećaš, kakav je odmah. Pa kao što vidiš, super, super, prošlo je tako brzo, baš je ekspresno prošlo i hvala doktoru Plješi, hvala Nataši, hvala svima u Mišoviću, stvarno divno iskustvo, pogotovo za prvi porođaj gde ne znaš šta te očekuje, ne znaš da li će da boli, da li neće, stvarno je prošlo ovako, baš hvala im na svemu. Dobili ste devojčicu, reci mi na početku, da li ste očekivali devojčicu i koje ste ime odabrali? Kiara Milutinović, a očekivali smo, pa znali smo, radili smo prenatalni test, tako da smo znali da je devojčica. Ja sam navijala da starija bude devojčica, a posle da dođe brat, jer je tako i kod mene, a i kod Mihajla u porodici. A tato, bilo mu je sve jedno, samo da je živo zdravo, samo nek je živo i zdravo. Da, to je najbitnije. Kaži mi, šta ćeš sada prvo uraditi kada stigneš kući? Jao, prvo ne znam, prvo ću njih da pustim da imaju svoj moment, jer nas dve, evo, već imamo dan i po, a oni nisu imali, evo, već tamo maze, tako da prvo ću njih da pustim, a ja ću da se istuširam lepo. Nešto sam pročitao da si izjavila u toku trudnoće da će Mihajlo biti pravi Nikola Kojo u filmu Mi nismo anđeli, kao sigurno, iz tog filma. Sigurno će biti. Ajde da čujemo zbog čega. Pa zato što rekao je problemi kreću kad krene pubertet. Tako da, pošto nema na koga da ne bude lepa, kad dođu simpatije, momci i ostalo, bit će tati pune ruke posla. Ja da. Ću da stojim sa strani i da se smejem. Da. Da li ti nedostaje posao? Da, jako, da, i na grupi smo stalno, bukvalno su posle porodice prvi saznali kada sam se porodila, ognje vičeš, što ne vičeš, pa zato što sam bila u porodilištu, tako da mi smo jako vezani i jedno čekamo da se vratimo. Hvala ti puno.